A evo, u poznanstvu sledilo je nam dve, tri fatalne fotografije koje su izgledale amazonski. I za čoveka kojem je profesija ribolov, znači pecanje, jednostavno je bio zov prirode da dođem i vidim to jezerce. Mi imamo u Srbiji mnogo veće jezera, 600, 800 i 900 hektara, a ovih 20 hektara me očaralo na samo dve fotografije koje sam vidio. Neša me pozvao, usledili su pregovori telefonom, nije mi toliko bilo bitno kolike su ribe, bilo mi je bitno ako to zaista tako lepo da se zaštiti. I to je povod bio osnovni da stvorimo uslove u budućnosti i u našoj zemlji, da mogu da dovedem prijatelje, da mogu da ja lovim šarane, da ih vratim i da odem kući za Novi Sad i da ne razmišljam da li je bilo posle mene mreža, struje ili neki dinamit. Pre 18 godina sam u Italiji upoznao jednog gospodina koji je bio engleski šaranđija, Martin Koval. To je bio vlasnik jedne korporacije koja se bavila specijalnim mamcima, tada nama nepoznatim. To su bile proizvodi Boili. Kuglice, čarobne kuglice mi smo izvali, koje sam ja dobio nešto, da kažemo, par šaka. I posle izvesnog vremena došao na Tisu kod mene kući i upecam jednog na kukuruz, nijednog na bojilu i naravno usledi ovoma konstatacije, pa naravno da je kukuruz, kukuruz, da je bojila, bojila. Međutim, svega dan kasnije sam imao 10:1 i tako je usledilo interesovanje za tim mamcima, tako je usledilo i samim tim i moj posao sa tim mamcima. Odlazim ubrzo za Englesku gde potpisujem ugovore i kreće ta engleska škola na Balkanu, kojom sam bukvalno bio jedan od, među, da kažemo, prvima na Balkanu koji sam doneo moderni šaranski ribolov, tada već za naše uslove, jel da, savremeni. I tako, eto, je samo po sebi posle dalo. Kod nas sve što je napredno, nekako su ljudi rezervisani prema tome. Kako, na kakav odljiv? Pa nije samo kod nas. Ne bih želeo da nas postavimo u to. Mislim da su svugde gde sam bio u regionu, ja sam imao zadatak u celom regionu da napravimo jednu informaciju, jednu modernizaciju tog ribolova samim tim i jedan biznis za englesku korporaciju. Svugde smo naišli na to. Da li je to Mađarska, da li je to Rumunija, da li je to Engleska, da li je to Nemačka, Austrija. Oni su, mi je možemo da kažemo i pokažemo rezultatima da smo među, ajde da kažemo, prvi dve zemlje, tri, sa najvećim rezultatima u svjetskom prvenstvu u lovu šarana. Samim tim imamo jednu tradiciju dugogodišnju šaranskog ribolova. Ali nismo imali tradiciju tog modernog, znači modernijeg shvatanja, a to je uhvatiti i pustiti, vratiti ribi života. Naravno, ne svakoj ribi, ali riba preko 5 kg se svugdje u svetu smatra jednom od, kažemo, turističkom merom. I nije istina da u Nemačkoj morate da ubijete ribu. Te uspomene iz nekih priča da bi opravdala neka sredstva ružna koje smo mi radili ovde su prošlost Nemačke. U Nemačkoj više ne morate ubiti ribu i ne smete ubiti ribu jer sada su samo isto privatne vode. Privatni je Dunav. Dunav je segmentisan na 20 korisnika i u Austriji isto tako. Znači u Mađarskoj isto tako, u Slovačkoj isto tako, svugde je sada. Evo sad Rumuni počinju da rade komšije. Pored jezera Sărulești, oni su došli na nivo među tri evropske zemlje koje su dobile blizu 20 i nešto miliona dolara turizma. Samo sportskog ribolova, ne samo delta Dunava. Mi imamo Đerdapsku deo u kojem je Porečki zaliv neprikosnoveni detalj pragovo, taj deo gde su amuri 30 kilo. Pa mislim da zaista puno toga imamo da pomognemo sami sebi prvo i ponudimo ljudima i svetu i da kažu da evo dođite kod nas za puno jeftinije, za jedan dan od 20-30 evra, za prenoćište sigurno kreveta preko 10 evra, 20, pa jedna banja, najsavremenija banja, neće imati mogućnosti da naplati toliko ležaj koliko ćemo tog ribola. Ali ne smemo da dozvolimo da mi dođemo na deo Dunava kod bilo kojeg dela, sada i Kladova, da ne možemo da zabaciti našu udicu i olov od mreža. Pa ne može prirodni ribolov biti toliko segment u jednom državi, u jednom načinu razmišljanja, ako to nigde nije bio ni jednoj državi. Hajde vidimo kako to drugi radi. Može li način razmišljanja kod Srba da se malo promeni u korist, uhvati, poljubi i pusti? Pa može, ukoliko to država bude donela odluku. Interes svugde je bio, isto bio problem. Nije samo kod nas, opet se vraćamo i na to. Nije svaka svest bila jednaka. Vi imate pre ili kasnije, neko se promeni. A imate neko ko nikad neće se promeniti.
I mnogo ljudi puši cigarete, a zna se da je to štetno za zdravlje i nije korisno. Ali neće se menjati svest. Razumete? Ako tu istu ribu uhvate 10 ili 100 puta, ta riba će doneti 10 ili 100 puta veću korist nego... Jeste, mi smo to imali. Mi smo ovdje imali ribu koja je ulovljena pre 3 godine. Na našem prvom susretu. I riba je sa svega neki 2 kg i 2,6 kg bila veća. Znači, neverovatno, ali to je istinito. Da li će ta riba rado doći kada zna da će biti ulovljena i vraćena svake godine svako? Pa evo, ja mogu da kažem kao naučnik i čovjek koji se bavi naukom, koji ispituje mošarana i njegov život u prirodi, ishranu u prirodi, da on apsolutno stiče poverenje jednog određenog mesta. Ali ne zna on da ćemo ga mi vratiti ili nećemo, ne zna koliko je naš pribor, da li je jeftin ili skup, njega to ne interesuje, on je jedna riba. On ima samo zadatak u toku dana da nađe hranu na najlakši mogući način. E, da ta hrana još bude ukusna, sigurno je to prednost. Prvak Srbije, prvak Evrope, prvak sveta u šaranskom ribolovu. U čemu je tajna? Pa tajna je uvijek bila u jednom disciplini rada. Pa ja se bavim samo ovim poslom. Znači, kad poklonite i posvetite pažnje životu na nešto, da usmerite u to, mislim da je lako i da svi mi koji radimo i ovu edukaciju putem svih medija, vas koji ste ovdje svaka vam čast da ste došli, da zabeležimo ne moj rad, nego ovo jezero i ovo jezerce koje zaista ima budućnost. I ako uspemo svi u ovome, ja verujem da ćemo svi zajedno uspeti u ovome i da će Srbija ubrzo biti jedna turistička destinacija koja će biti rado posećena. Jer ako uzmemo terorizam, eno ga srednji. Vreme je za hranu. Babuška počinje, znači ne smijem da uberimo kontru i to je problem ljudima da shvate. Ajde, ti ćeš izvaditi. Šta se dešava? Sad ćemo mikrofon ponovo. Šta se to dešava? Evo, sedamo. Imamo period. Ovo je očekivani deo gdje vetar umiruje. Imali smo problem. Evo preći ćemo na to, na taktiku i na sve. Jugoistočni vetar je vetar kada barbe stare na moru, to su ribari koji neće da izlaze i kaže ovaj dan je za vino, nije za ribarenje. Neplodni vetar. Taj vetar označava znači jednu migraciju ribe u negativnom smislu u jedan deo zatišja. U tom delu zatišja mi imamo jedan problem, a on se zasniva na tome da riba neće da se hrani. Evo babuške koja se vidi da jede, dajte samo pregledat ćemo je i malo da pokažemo ljudima, u stvari jedan primjerak jednog srebrnog karaša koja je kineska riba, zašto smo ovdje na ovom jezeru? Jedan od razloga je prirodna hrana, neverovatna količina u starom, ajde da kažemo već, onom delu bare koja se nalazila ovdje na Sovincu je prirodna hrana. Pogledajte ovu babušku koliko je napredna, koliko je ona znači, ugojena, koliko je srazmerno telo, znači glave, u odnosu na to, bez jedne greške, jednog crvenila, mi nemamo nijednu tačku bolesti, znači da nije pregust nasad. Izuzetno zdrava. Sa ovim kvalitetom vode koja je ovdje, da kažemo, dominira je jedna od retkosti i brzine razvoja riba. Mi smo zabeležili, ulovili smo šarana pre 2 godine, on je bio 2 kg i nešto, sad je blizu 5 kg i 700, 800, skoro 6 kg. Pa to u ribnjaci, kad bi naši ribnjaci imali toliko mogućnosti da napreduje, evo zamolit ćemo kolegu, uhvati, da je vrati, naravno. I šta je vrlo bitno? To je jedna od vodećih stvari što nas vodi u tome. Da li u ovoj vodi postoji datira riba iz nekih 20 godina starosti? Postoji. Da li u toj vodi postoji šansa da riba naraste? Mi smo to utvrdili. Postoji školjka, postoji velika školjka, barbus školjka, znači ne postoji mala, ali lisnata školjka, takozvana sitna školjka koja ide po okomitim delovima, to jest panjevima. Postoji rak, znači
to je taj mali potočni rak, koji je fantastičan protein za ishranu šarana. Postoji gamarus, postoji tubifex i postoji najvažnija stvar, a to je krvni crv. Pet osnovnih stvari su bitne. Ali da je malo gustina bila veća, mi bi imali narušen jednu biosredinu i u ovoj biosredini ne bi taj balans bio toliko bitan. Ta bašta u prirodi je tolika za toliku količinu ribe. Ako popunimo, a ne izvadimo neku određenu količinu, znači to je sanacijni određeni ribol koji se planski radi, a ne što uđe u mrežu, znači treba ostaviti velike ribe, ne zbog mresta. Mrest ovde nije dozvoljen šaranskim vrstima ciprinida, znači apsolutno može da se mresti crvenperka, može da se mresti mala žutooka, ali šaran možda svaki 10 godina doživi 1-2% mresta. Jer ako bi doživeli mrest i sve ženke uspešno obavile produžetak vrste, to potomstvo bi nestalo u celosti jer ne bi imalo šta da jede. Ne postoji faktor. Čovek doći će Zoran i Goran pa će baciti kukuruze i oni će da rastu. Ne. Sve višnje kad je projektovao sve, samo nije stavio nas u taj lanac prirodnih čoveka. Tako da možemo da računamo da ova voda je jedna od najjačih voda koje smo mi uradili analizu i zato smo osnovno tu da zaista upotrebimo sve autoritete i mogućnosti da zaštitimo. A kakva je uloga hrane za primamu i hrane za ribolov? Hrana uvek za primamu mora da bude u skladu sa jezerom, u skladu sa tih pet faktora prirodne hrane. Znači, tehnologija mamaca je rasla u tom pravcu, išla u tom pravcu, napredila u tom pravcu u kojem smo shvatili šta je šaranov jelovnik. Znači, ishrana šarana u prirodi je osnovna stvar. Da bi mi igrali utakmicu fudbalsku sa nekim timom, mi ne možemo da igramo, a da ne znamo kako igra, ko je brži, ko je spori igrač, ko će koga pokrivati. Tako i u mamcima, tako i u ribolovu. Ukoliko našeg, da uzmemo stav protivnika, ribu, nije protivnik u ovom trenutku, je naš partner u uživanju, znamo gde će i zašto će on biti u ovom sprudu, zašto će biti u onom delu gde je tinja. Najbolje tačke su u određenom godišnjem dobu ulove na tinji. I on kaže, pa mamac nam smrdi i ne miriše više onim mirisom koje smo ga zabacili, osjeća se tinja. U toj tinji postoji šansa da bude, da kažemo, larve komarca toliko da su 100 sledećih dana šarani prisutni na tinji, ne samo šarani, deverike i karaši i sve ostale ciprinidi. Znači, ceo lanac zavisi od toga. Mamci se projektuju spram prirodne hrane i tako se biraju da je to protein ili nije protein. Daj, treći. Mogu. Uzimam pračku. Babuške su krenule, sad ćemo ponoviti hranjenje, sad ćemo obilato nabacati bojle. Računamo da će večeras biti da će biti sigurno šarana, i to krupnoga. Svaki put prilikom svingira, to je taj deo koji drži nam uvek najlon na jednoj određenoj zategnuću, imamo jedan problem, a to je problem da evidentiramo udarac koji je neki 70, pa čak neki put i na 200 metara razvlačenja bude. I da, a šta se desi ako ona krene prema nama? Taj svinger sa tegom kreće ka dole i evidentira zvuk koji označava da je mamac prišao nešto i 10 cm, čak i neki 2 cm može da evidentira. I to je vrlo bitan izum engleski koji je stvoren. To su bolji mikrofoni nego ovi naši. Pa da, pa znate šta, u našem životu postojimo, znači preko 100-150 sati su takmičenja, pa onda neka kamponja koja se računa da su i 200 sati. Pa zamislite kad bi, evo lepa je krupna je babuška, ja, baš da vidimo. Evo vidite, ona je, sav mamac je, vidite da izlazi iz trave, ona je crni, tamnije boje, znači, najde provjerimo da li je ona isto napredna kao što je bila. Ovo je jedan primjerak mužjaka, on je nešto, pogledajte kolika je velika udica, pogledajte šta je uradila s bojilom, znači, apsolutno ona je pola mamca istopila gnječeći i evo vidite ovu veliku udicu, koja nije problem kad je mamac ukusan,
i pokušajima da proguta. Malo je veća nego ona, malo čas. Jeste, ali ćemo je okrenuti na ovom smeru i reći, evo vidite, on je nešto tanja, jer je u pitanju mužjak. Manji je digestivni trakt. I zdrava je isto, besprekorno. Sva riba se zasniva na tome, znači i u sredinama jezera, ukoliko je jezero samo zdravo, znači da će biti i pecanosti i da može da bude i zaista budućnosti za to jezero. Mama se menja. Mama se menja. Evo, vratit ćemo je nazad. Ajde, zamolit ćemo zbog mikrofona, ne bi. Stavi se na slonicu. Znači, signalizatori i ovaj moderni način možemo uvek reći da je, evo sad smo videli, mi jer smo radili jedan drugi posao. Opustili smo se, ćaskali smo, pričali smo. Nismo morali biti prisutni da bi to sve pred našim očima se odigralo. Mnoštvo ljudi su govorili uvek, ja volim kad mi to ispred očiju nategne sve. Sve to u lepom sećanju na jednom danu, eventualno dva. Imali smo, evidentno, babuška je krenula na mamac proteina, mesnih proteina. Ti proteini su zasnovani na 60% koncentrata školjke. Znači, od prilike sad možemo da pretpostavimo da bi i šaran bio na tom jelovniku. A sve slatke stvari i kremaste, to su vam kao bela čokolada, crna čokolada, pa ice cream, kao što postoji u obliku i ljudskom, tako je i u ribolovu zasnovano to. I nećemo ići. Idemo sada da forsiramo mesni protein. Ići ćemo montažu na mesni protein. Prije toga ćemo nahraniti sa kobrom, koji je možda jedan od najuspelijih stvari koje su pratile taj moderni način šaranskog ribolova i tehniku da izbacimo, znači, bojilu na veliku razdaljinu. Mi štapom sa novim tehnikama sistema možemo izbaciti na neki 120 metara ako je vetar u mirovanju, ako je vetar u lice, možemo na nekih 105 metara, znači govorimo o normalnom stanju, i preko 120-130 metara ukoliko imamo taj leđni vetar koji će podršku dati mamcam. I pratku ćemo uzeti. Koristit ćemo dve vrste mamaca. To su mamci koje su krupnije, 18 mm. I oni su u principu potrebni da malo na neki način sprečimo babušku i belu ribu da pojedu ovaj skupi mamac. I jednostavno moja ideja da jedno 65% sada učestvujemo, jedno babuška skače baš na hranilištu, 65% 18-ke da bacimo, ali ćemo ipak zadržati još neke 35% 14-ice, koja je mnogo manja, da bi šaran koji neće i koji nikad nije vidio bojilu došao do faze toga da mirisom skrene sebi pažnju i da instinktom kaže ovo ćemo da probamo, jer dosta dobro miriše za njegove potrebe koje on kao riba smatra. Stavljamo je u otvor. Okrećemo se prema željenoj tački. Šta se dešava sa tom kuglicom? Evo, možemo da vidimo. Ona pod inercijom izlazi velikom brzinom i do 150 na sat ona izleće iz cevi. Ukoliko ima bilo kakav otvor i oštećenje, eksplodirat će na nekih 30 metara po izlasku. Evo, vidimo sada tamo na željeno mesto i čujemo zvuk. Moramo biti precizni, ne smemo mesto da širimo, zato postoji na velike razdaljine kobra je zakon. Sada ćemo malo ubrzati da shvatimo kolikom brzinom to sve ide i kolikom riba informacija može da napravi i da grupišemo u tome. Znači, ovo je neka razdaljina od 60 metara. Tu ćemo sad nastaviti sa praćkom, jer ćemo postignuti na manjoj razdaljini bolju preciznost.
bojila koje su sa segmentom školjki. Možemo da vidimo koje su ljuspice školjki. Zašto su tu sad te ljuspice i komadići školjki? Da šaranu što više približi ovaj mamac, koji je takozvani ovaj ručne izrade ljudske, kao prirodni mamac. Ovo što se vidi, ljuspica još to viri, prilikom usisavanja šarana u ždrelni otvor, u ždrelnom otvoru se nalaze tri zuba koja će smrviti ovo i tad će se desiti zvuk hrskavi, kao identični zvuk da jede školjku. I samim tim šaranu će dočarati i proteinsku i onu prirodnu vrednost ovog mamca. Zato je toliko nauka išla naša u tom razvoju programu. Da idemo to. Idemo na upravu bovu. Ovo su praćke neverovatnih preciznosti. To su praćke koje su Italijani prvi napravili, pa Englezi posle malo usavršili za izbačaj crva. Fantastično su. Do 100 metara može da izleće 18-ica bojila. Bez ikakvih problema. Naravno, kad nisu ekstremni uslovi vetra. Preciznost je tolika da možemo svaki put da pogodimo flašu, kao što vidite. Naravno da ta postoji i ruka koja, znači dve pored flaše,